U cilju smanjenja broja saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju traktori i stradanje lica prouzrokovanih nepostojanjem zaštitne strukture, odnosno rama na traktoru, Agencija za bezbednost saobraćaja objavila je poziv za podnošenje zahteva za subvencionisanu dodelu zaštitnog rama za upotrebljavani traktor. U Republici Srbiji u poslednje tri godine usled prevrtanja na traktorima bez zaštitnog rama nastradalo je čak 86 lica, dok je u saobraćajnim nezgodama na putevima sa učešćem traktora poginulo 78 lica, 164 vozača traktora, dok je 360 vozača povređeno. Tim povodom u toku je još jedna akcija Agencije za bezbednost saobraćaja, subvencionisanje zaštitnih ramova za traktor. Radi se o ugradnim konstrukcijama koje se postavljaju na traktore bez kabine i u slučaju prevrtanja traktora ili sličnih nezgoda štite, znači, vozače i mogu da mu zaštite život. Ove subvencije obuhvataju samo traktore proizvodjača IMT i to modele 533, 539, 540, 542 i 549. Svi zainteresovani mogu se dodatno informisati na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja, gde mogu preuzeti obrasce za učestvovanje u ovoj akciji i ostvarivanje subvencija. Akcija će trajati do kraja novembra ove godine i važi kako za privatna, tako i za pravna lica. Procena je da u Republici Srbiji ima oko 100.000 traktora bez zaštitne kabine ili rama, a njihova ugradnja je jedna od glavnih mera za smanjenje stradanja i pokušaja minimiziranja povreda vozača kada dođe do nezgode usled prevratanja traktora, navode u saopštenju Agencije za bezbednost saobraćaja. Za sve dodatne informacije i nejasnoće, vozači traktora mogu doći i lično u javno preduzeće za planiranje i upravljanje projektima opštine Žagubica, odnosno direkciju, radnim danima od 7 do 15 sati.